Ko je sljedeći? Hajde! Hoćete da mi kažete da niko od vas nije za jedan prijateljski duel? Nije valjda da se plašite njih, pa oni su samo slagovi. Nije istina. Oni nisu samo slagovi, oni su zlodusi. Pa, da li je to još jedan Shane došao da spasi svet? Pitao sam se kada ćeš se pojaviti. Ovi zlodusi nisu dobrodošli ovde, a nisi ni ti. 4 protiv 1. Pa to nije baš u redu. Pravila ne postoje od kada si odan Blacku, Sisi. Onda ćemo morati da budemo jednaki u borbi. A nakon toga ste vas 4 gotovi! Razmena. Posljednja prilika, Sisi. Da li ćeš otići u miru ili stvarno želiš nevolju? Stvarno? Pusti ga, Trixie. Još uvek je nov u ovom poslu sa junačenjem. Sad ste preko glave u nevolji. Pokušajte da se izvučete. Mala smetnja. Ništa strašno. Da li si video kakve je pojačavače imao na oružju? A ispalio je i zloduhe. Mi nemamo odgovor na to. Da, Batice, ti si jedini od nas koji se ikada tome suprotstavio, a to se baš nije tako dobro završilo. Sećaš se? Ako pokušavaš da me motivišeš za ovu borbu, ne uspeva ti. Ali ne brini, imam ideju. Mogu li? Naravno. Eli, to je samo stinker. Neće ničemu poslužiti protiv zloduha. A upravo zato će on to najmanje očekivati. To je tako prljavo. Ti blesane, znao si da ću ti ga odmah vratiti. To sam i hteo. Ja to vidim ovako. Možeš da me napadneš, ali će moji prijatelji pucati. A možeš i da odeš. Šta ćeš da uradiš? Dobar potez, klinac. Znaš da će taj smrad ostati nedeljama? O, pa vredelo je. Pričaj za sebe. Bio si baš dobar, Slag Slinger. Šta ti se desilo? Video sam priliku i iskoristio sam je. A nisam jedini koji je na strani doktora Blacka. Možda se novi Shane pojavio, ali to nikako neće pomoći protiv doktora Blacka i njegovih zloduha. E da, kako vam je u novom Shane skrovištu? Navikavate se? Šta hoćeš da kažeš, Sisi? O, ništa. Osim možda što su moji saradnici malo sređivali vaše skrovište dok sam vas ja zabavljao. Ne zamerite, smatrajte to kao poklon za useljenje od čoveka koji mi je dao ovo. Skrovište! Ovo baš nije u redu. A dobre vesti, moja zbirka staklenih figurica je sačuvana.
Tvrdim da ću se osvetiti. Osveta! Doktor Black nam ovim šalje poruku. Naučit će da se Shaneova banda ne povlači tako lako. Dakle, koji je plan? I mi ćemo Blacku da pošaljemo poruku. Ali ćemo prvo da zamenimo sve što smo izgubili. Znaš šta to znači? Idemo kod Bartona i Spinksa. Wow! Ne znam ni odakle da počnem. Znam, imaju baš sve. Od nameštaja do dodataka za blastere. Možeš da nađeš i posebne delove za mehanozver. Korde, ti si majstor za opremu. Da li misliš da možeš da nam zameniš sve što je uništeno? Naravno. To bi trebalo da posluži. Trebalo bi da zameni sve što smo izgubili, a imat ćemo i par dodataka. Znaš, pomoći će nam da im pokažemo šta znamo. Samo jedno pitanje. Imamo li dovoljno zlata da platimo sve ovo? Ne primamo zlato, samo slagove. Ovi ovde su dobri. Nikako. Ne kupujemo namirnice, Eli. Ako želiš nešto vredno, moraš da daš nešto vredno u zamenu. Nisu nam stvarno potrebne sve ove stvari. Ja bih radije da zadržim slagove. A šta je sa Blackom? On je već u prednosti sa zlodusima. Moramo da imamo dobro naoružanje. Oni su deo mog tima. Tek počinjem da ih upoznajem. Vidiš, zato nikad ne treba da budeš blizak sa svojom municijom. Eli, znam koliko ti znače slagovi, ali nekad moraš da napraviš razmenu. Svi ćemo to uraditi. Nije mi drago zbog ovoga. Bio si odličan slag, Jules, ali treba nam ova oprema. Wow, to je u redu. Dogovorili smo se. Kod koga god da budeš, brinut će o tebi. Možda se vidimo ponovo. Ne verujem, klinac. Brdo noćnih mora. Moramo biti pažljivi. Društvo, nešto se pitam. A ja se ne pitam ništa. Pogrešili smo. Sumnjaš u snalaženje u prostoru velikog Pronta? Pričamo o Julesu. Nije trebalo da napravimo tu razmenu. Mislio sam da smo završili s tim. Hoćeš da zaustavimo Blacka, za to ti treba najbolja oprema. A da bi je dobio, nekad moraš da se odrekneš jednog ili dva slaga. Moramo da se vratimo po njega. Šta mu je s tim slagovima? Kako to misliš otišli? Pre sat vremena smo bili ovde. Šta da vam kažem, razmena je razmena. Ako hoćete nadoknadu, imam par flopera. Ne, hoću Julesa nazad. Izvini, klinac, nije više ovde. Dobro, probali smo. Ne tako brzo, Pronto. Taj prodavac je nešto krio. Saznaću šta. Zavera, premija. Sklanjaj mi se s puta. Za ovo moraš biti pažljiv i umešan. Pa, to sam i ja mogao. Sigurno ih ima na stotine. Šta rade ovde? Posao ide sporo, ali ovde još uvek ima prvoklasnih slagova. Moćnih, dobro uvežbanih. Baš kao što doktor Black voli. Spakuj ih. Doktor Black stoji iza ovoga. A mogu da se kladim da hoće da pretvori te slagove u strašne zloduhe. Da, pa Julesa neće dobiti, a ni ove druge. Hajdemo. Psst, izvući ćemo te odavde. To nije tvoje. Ko to kaže? Doktor Black. Pa ja ga ne vidim ovde. A nas je mnogo, a ti si sam. Ko si ti uopšte? Zovu me Diablos Nacho. Dobro, Nacho. Postoje dva načina da ovo rešimo. Dobro, 3.
Ne osjećam noge! To je zato što si uhvatio moje. To je već bolje. U redu. Uhvatio si nas. I šta sad? U redu je, Jules. Ne dam im da te uzmu. Kako možete da sarađujete sa doktorom Blackom? Mnogi to rade, klinac. Njemu je teško reći ne. A i to su samo slagovi. Vi ne znate šta on radi sa njima, zar ne? I ne želim da znam. Izvući ćemo Julesa i ostale slagove. Neću dozvoliti da ih Black pretvori u zloduhe. To znači da treba da idemo pravo u Blackovu tvrđavu. Rekli smo da želimo da mu pošaljemo poruku. Sad imamo priliku za to. Ko si ti? Ellie Shane. Došao sam da vidim doktora Blacka. Sačekaj ovde. U redu, pratite me. Lako je tebi da kažeš. Unutra. Gde je Black? Zauzet je. Šta mogu da učinim? Za početak, želim svog slaga nazad. Ono što tražim od vas je ništa u odnosu na ono što vam dajem. Vaša vernost i služba u zamenu za najmoćnije oružje koje je Slaktera videla. Znam da ste jači na delima nego na rečima. I ja sam. Da skratim, uzmite moć koju vam dajem i pridružite mi se. Dobro, drugari, hajde da pokupimo ove slagove i da bežimo odavde. I to što pre. Imamo problem. Jules nije ovde. Zakasnili smo. Dakle, oduvek si želeo da budeš pristalica ili ti se to slučajno desilo? Dobro, znaš li kada će Black da se pojavi? Znam da sam došao nenajavljen, ali ipak... Naprotiv, očekivao sam te. Ne znam kako da kažem Eliju za Julesa. Zdravo, batici. Trčite! Smrvite ih. Moramo da bežimo odavde. Ne idemo bez slagova! Ne, ovako. Slagovi doktora Blacka, uhvatite ih. Morise, ostavi nas. Da, pređemo na posao. Znaš zašto sam te pozvao, zar ne? Pozvao? Pretpostavljam da se pozivnica zagubila. Ali primio si poruku koju sam ostavio u tvom skrovištu. Zbog toga si ovde, zar ne? Delimično. Došao sam po mog slaga. Stvarno? Da li je ovo ono što tražiš? Jules! Dobro razmisli. Dobar dečko, pridruži mi se i daću ti ga. I to mnogo moćnijeg nego što je sad.
Kako je toliko dobar? Da li si stvarno mislio da možeš samo da ušetaš kod mene i da me pobediš? Oj, da. Ali bi mi sad dobro došli neki od onih dodataka. Pogledaj. Eli se bori sa Blackom. Bez Bronta? Nije moralo ovako, ali sinovi vrlo često ponavljaju greške svojih očeva. Dobro je, svi smo tu. Tvoji drugovi će vidjeti kraj još jednog Shayna. A onda su oni na redu. Nismo ih ni dodirnuli, ali znam da ti možeš bolje. Previše veruješ slagovima. Taj Infernas ti neće pomoći. Hoćeš da se kladimo? Moramo da se izvučemo, Burpi. Pokaži mu šta znaš. Wow! Vatreni zid! To će uspeti. Mislim da si se dokazao, mališa. Sada bi trebalo da krenemo. Slažem se. Sa druge strane. Neka. Pusti ih. Razumeo je poruku. Eli Shane se ovde neće vraćati neko vreme. Zašto ga ne središ? Hoću. Sve ću ih srediti. Ali sada, neka ovo bude podsjetnik na to šta se dešava kada me čak i Shane napadne. Dobro, nije baš potpuni promašaj. Bili ste sjajni, svi. Black nije u pravu. Ništa nije važnije od slagova. Da uradimo pravu stvar i da zaustavimo Blacka. Treba nam više njih, mnogo više. Biće im potrebne i pripreme. Naši slagovi mogu još mnogo da nauče. I ne zaboravi oružje. Znam da misliš da nije toliko važno, Eli, ali prepusti to meni. Neću dozvoliti da nas Black nadmaši. Hvala, Korde. Dogovoreno. I ne zaboravimo da moramo da se ujedinimo za jedan još veći zadatak. Koji, na primer? Čišćenje Brontove sobe, naravno. Ko će sa mnom, a? O, hajde, neko mora sa mnom. Ovaj krevet se neće sam namestiti.